Oj, oh, ja jako sam nervozna, ljudi. Što treba biram venčanicu, to, o tome razmišljam ceo život. Pa sve devojčice o tome razmišljaju. Lažeš. Stvarno, brate, koliko sam gledala emisije ono kad biraju venčanice. Nervozna sam, jako sam nervozna, što više se približavamo ovaj prodavnici, sve sam nervoznija. Koja je adresa? Kosovska 1. Ribarsko preko. Mhm. Idemo da na venčanje, za venčanice. Da, da, večer. Šta mišljam, ja nabiram venčanice. Da. Je li i vi uzimate venčanice? Jesme. Za kuvane, paradajza. Sorry, ste tako nervozna. E, naši smo. Što si baš ovo izabrala? Ovi su najjačije. Ajmo, ulazi. Šta kažeš? Znači, ovo je baš moćno. Znači, ona je bila nervozna, zadnjih sat vremena, sva strese, joj, probat ću venčanicu. Znači, ljudi, koliko venčanice, nemam da verujem. Tu da sednem, kao sudije da ocenjujem gocu. Jel krećemo s prvom ovom hajnom? Sad sam i ja nervozan čovječ. Ali nije mi sve jedno. E, Dario, sad ćeš malo možda da imaš emotivni moment, da se pripremiš. Ja, nemojte da plačem samo, sve ostalo ja može. Ja mislim da može, znači... Uf, bojim se če. Wow! Aj, jo, nemu... Listi, čovječ. Jako ti dobro stoji, jako ti jako dobro stoji, znači nemu da vere. To je prva kalkulja. Kako će bi bolje od ovoga, ja ne znam. Wow! E, sad ćete imati dataga. Je, znači, preznoje se, čovječ. Očekivali smo takvu reakciju, ne? Ja ne znam, znači, znaš kako mi je trip, brak? Jako mi je čudno, znači. Jako mi je čudno. Jako mi je čudno. Ja pa da nisam ovde, majke mi. Znaš kako mi je čudno? Jako ti dobro stoji. Ej, se sviđa. Predivno, znači, ono, ne mogu da verujem. Znaš što moramo da uradimo? Na kolo, onako da stavimo na gepek, ono, just got married. I da ono je da dobu. Da, to moram, aj sam je to palo na pamet. To je odlično. Uvijek stvarno me zaboravam, ne znam da sam glan ili zbog venčanica. Idemo sljedeći. Sad idemo. Aj sljedeći. Sad idemo dalje da ga iznenadimo. A sad smo verenici, nismo više momak i devojka. Aj da, da, i mi se navikavamo. Može? Mogu i ja? Možeš. Uuu, ova je bolja. Bolja? Ova je bolja. Svaka, sljedeći. Da, da. Znači, ne mogu da verujem. Ali ono je nešto modeljno moće što smo sada dobili. Inači, moramo nositi neki reflektor tamo kad se budemo slikali, snimali, da sve si jao, ali baš je dobro. Da. Jako ti dobro stoji. Odlično, odlično stoji, znači... Da. Ne znam kako će ti morat da izgledaš da se uklopiš sa mnom. Ne znam. Oooo, bit će tu izazov, izazov. Znači, ja sam bio na brdo svadbi, ali ne znam, da li ja nisam gledao venčanice? Moguće da ovo što nisam obraćao pažnje venčanice, ovo je toliko su lepe, znam. Možeš. Da, jednako stavi. Brate. Au, ne znam, sad više ne znam koja mi je omiljena. Ovo mi sviđa kako imaš ispod ruke prorez. Tu ja sam ko na nekim drogama. Ja nemam pojma šta se dešava sada. Ja, meni ovo nije normalno. Kako je tebi? Meni je znači... Ti koja si maštala ovome? Znači, sad više nisam nervosa, sad sam oko, sve mi je lijepo. Aha. Ovo mi je do sad na... Mislim, i one prethodne su prelepe. Ovo mi... A ovo i ovo meni se najviše sviđa kako stoji, apsolutno. Ja se zaljubio po ovo. Sviđa mi se ovaj podijom, ponećemo ga. Aj sad ovo da vidimo. Sve ovo što sam da sad probao su toliko lijepe. Tipo, bilo koje da bi uzelo, ne bi ni malo pogrešio. Nijedna nije tradicionalna. Sve su neko u tom fazonu. Ova sljedeća je ona big time. Je, pozdrav, ćao! Evo ti, evo ti da ih čuješ malo, čekaj. Ćao, Andrej. Andrej, legenda. Šta radiš, ti u školi, nisi još, a? Deš, čovječ, to nije šta nabiraš menčanici. Ćao, da pogreš.
Malo smršaj, Fati, prve riječ koji si mi rekao. Sram ga bilo! A, sad si gotovo kad dođe mama. ovo je sad finalna, ne znam da li je finalna koji će probati, vjerojatno nije, tipa probat će sigurno još 10, ali ovo je ona kao zbog koje smo došli, koju smo našli na Instagramu, zbog koje ona mene smara već danima, to je, ne znam kako se zove, ali venčanica je. Shvatio sam da ja sam jedno toliko svadni i uopšte nikad nisam gledao na venčanicu, nego kao ono što ono, lepa je, mlada je, to je to. Tek sad vidim koliko ima razlike, koliko tu ima nivou u venčanicama. Kaže, Goca su postojele emisije koje ona gledala tipa cijelo svoje djetinjstvo. Kao ono, izaberi pravu venčanicu. Ja sam mislim, bela haljina velika. Ali sad vidim da je stvarno, ima tu što šta. I finesa, i boja, i krem bela, jednostavna čipka, dijamanti, šljašti, ne šljašti. Pegla se, ne pegla se, dugačka, kratka, uska, široka. Šta? Ja ću sam uzeti prvo dijelo koje mogu da stanem, brate. Da je crno i to je to. Najbolje. Najbolje. Najbolje ubedljivo. Nemoj sad plakat, Goca. Sad ću ja plakat, ne plakat. Ajde, pogledaj. Jeste! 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 Jeste, a? Ja meni su uzivu. Ja tvoj. Wow. Moderna, moćna. Prelepo, prelepo. Znači, najlepše, bukvalno. Boje stoji tebi, nego ono je tamo što na Instagramu što je nosi. Au, jako je lijepo s nama. Wow, baš je lijepo. Sviđa mi se što toliko ima i nakon više slojeva i svaki deo je drugačiji. Kako ovako široko, to mi nije jasno. Bukvalno to je to, prava si mlada. Yes. Da se dva puta raspak, malo preopet. Da, to nismo snimali, nema baš što ja snimao. Ma, nije ti nešto ova haljina. Nije nešto. Našla sam savršenu haljinu, baš ono koju sam ja htjela. Ali baš ono koju sam ja htjela. Ljudi, prošli put nisam snimao koji sam prsten uzao za prosjedbu. Sad ćemo snimao cijel proces. Znam da to se iznenadio u filmu, puno ljudi je pisao ja hoću ovo isto dura neko sića, sad sam inspirisao ono. Dakle, ljudi, sad znate, sve ćemo da dokumentujemo. Idemo sad da gledamo prsten, isto snimić koje je Zlatara, sve da znate. Za buduće, ako vi imate slične planove. Za ove venčanice po peljuzi, ljudi koji su tako malo moderni kao ja, mislim imaju oni i one kao tradicionalne, ali ako ostane što još drugačije, oni imaju bukvalno. Jer ja sam puno znači, sam ona gledala... Aj stavimo adresu, Instagram, sve da mogu ljudi da nađu. A u montaži ćemo. Eto ljudi, tu vidite na kraju. Ljudi, ovo je bilo jako emotivno, me malo boli glava sad. Kad stavila veo, znači ono... Zašto toliko mi ono, i stomak isto me boli, sve me boli, kao kad ste nervozni onako. I još sad burme isto, to će mi tek biti. Meni je sve okej, okay. Meni nešto nije bilo nešto, nisam ni emotiv. Ti si plako. Nisam ni bilo nešto emotiv, nisam ni bio simp nešto onako. Ti si bio najti simper. Kao, aj dobro. Dario je plako. Rekao sam nije šeć. Dva puta. Rekao sam nije šeć. You're a simp and nothing else. Cuck, simp. You're the lowest of the low. I'm sorry, I don't make the rules. Imamo sljedeću lokaciju. Ja nisam snimao gdje sam uzeo prsten verenički. Idemo sada tamo ćemo uzeti burme, što da ne. Svidilo mi se prvi put kako je bilo, cene su super, prsten je dobro. Mi a možete gledati prvo verenički prsten, pa tek onda burme. Da, nismo uzeli žuto zlato, zašto nismo? Zašto sam ja alergična na žuto zlato. Aj, zašto je lepše bijelo? Da, istino, i meni se više sviđa bijelo zlato. Ovaj mi se sviđa. Ajde prvo da veličine da odredimo. 29. Ovo je. Ali to ne treba da spada, ne? Ne treba. Kak i ja nikad ne bio hand model, da ugrizam komarac, još sam blakao.
smršamo, će mi spasti ovaj prsten. Inače. Ako smršate, korigovat ćemo. Dobro. A evo ti ćeš da probaš neki verenički, vidiš, nisam promašio. Pa verenički, ajde. Wow. Trebao sam tajmi, još iz haljima ti ide. Ovo je ametis i smaragd. On je malo velik. Ovo. Wow. Ne, ovdje je kada je van ovog svijeta. A baš je lijepo. Super je stvarno. Šta je ovo? Koji je ovo kamen? To je akvamarin, polodragi kamen i briljant. Aha. Uj, ovo je lijep stvarno. Odlično stvarno. Ajde, dosta velinički, daj burme da vidimo. Ovo se već rešio davno. Gle, ovaj crni. Ajde ti izabere koje se tebi sviđa, pošto ja sam već gledala. A, debeli prsti. Na malo mi dobro izgleda. Da, brate, nisam znao da mogu prsine da bude crveno kao ljena crvena. Vi sami birate boje zlata i boje crvena. Aha. Pa da prvo moja na koji najviše basic. Morat ću na malo da testiram. Ja, dobro izgleda. Ne znam, ja nikad nema se prstenjem, baš ćem ti izgledati. Ja ću na mali. I lijepi su, baš su lijepi. A koji si ti htjela? Ja koji sam htjela. Taj želim. A ovo je muški za tebe. Vidi, venčanica se nosi jedan dan, a prsten treba nosimo ceo život. Tako je. Tako da ovo je možda čak i bitnija meni odluka. Ajde. Jako je lijep. Ovo je moćan, brat. Jako je lijep. I baš onako neobičan zbog ovih kao zareza tih malih. Wow. To je smo našli. To je to. Ovo je bilo mnogo jednostavnije nego venčanice. Wow. Izbor, ali ja bih preporučila ljudi da pogledate prvo na sajtu, pa onda dođete i onda pregledate još jednom. Hvala puno. Ćao. Prsten je rješen, izmerili smo veličine. Sad samo da se to podesi i imamo gotovo, zvanično smo rješili. Da. Štičite ceremonije, vizualno smo rješili. Ja još trebamo delo. Da. I to neće, dosta mi za danas.